Pozdrav ljudi, Ivan ovdje, kako ste, šta se radi? Di, evo, ja se nadam da ću sad da sve vidim, pošto moja sestra igra, a ja snimam. I prije početka ovog videa, veliki pozdrav za Petra Čote iz Bosne i Hercegovine. I evo, ja se nadam da će se vama svidjeti ovaj video, a mi idemo. Ajde, to ću kreći. Evo ga ljudi, moja sestra vozi, ovo su drugo lice. Neću. Što bolje, bolje se vidi? Neću, ali mi se bolje dobro sviđa. Dobro, kako ćeš? Jo, kako ti je moraš tako dobro voze od mene? Ja sam uvijek tati negdje zbumbao. I sad moraš tati na to žutu. Znam. Oj, polako, polako, nije ti to... To je Bosna, to ti Njemačka. Aj, klik. Jo, moram stat. Jo, klik ti drugo lice. A, ne treba. Šta će im drugo lice? Ne. Evo ga ljudi, gdje zatvaraju fino vrata i kreći. Ljudi, A koji si ti nema da kliknula? Prvi, jel? Treći. A dobro, treći. Ti tako. Evo ga ljudi. Sada prvo hoću na crv, zeleni. Mrsko mi stajati. Evo, skreći? Semafor je meni najmrži. Ko mi nije? Crveno znači da mi je crveno najgore. Znači ljudi, evo ga sve hvatam. Zato nemam crvenu boju. Evo ga ljudi, sve hvatam. Stani! Stani! Alo! Ali ti, uvraćaj se. Joj, još ide ko ti dade vozačku. Voziš ti što? Znam lijepo voz, ali ne znam kočit kad će skočit. Zato sam ja tijel da ti snimaš da ja vozim. Ali... Ti ne znaš voz bolje od mene. Čača ti ne znam da volim voz. Da te je čuo, razbio bi. A to se sam tako kaže. Ako, ajde fino vrata vozi. Stani. Mano. Mani. Aleluja. Zelena mog brata najmlađeg. Moja najdraža boja zelena. Zato jer je zeleno na sveme poru da kreni. Ovo, gledajte, kad je bus brži od kombija, ovo ide jedva 400 sat. Koči, koči, oj! Ali će se koči više. Jo, aj ti s njima, ja sam. Neću. A ja si trepća. Ti si trepća. Šta će ti? Ne znaš ni šta si trepća. Znam, čeća mi je sino, no, će rekao. Šta? Da si teška. Nisam ja teška, ti si težak. Imaš 50 i još nešto kila. Pa to je sasvim normalno. Eee. Dobro, ajde da se mi prestanimo svađati. Zvidam da se ljudi, malo su mi se sestra počela svađati, prepirat. Znate kakve su mlađe sestre? Oči je ono. Eta, kada muški nisu. I dakle ljudi, dok ona čeka zeleno, ja sam možda... Pa s tobom ljudi. Jojo, evo ga. Kao sam samo skonto, ej. Vidiš ti ima koji sam ja doktor. Joj, sad. A zar baš nam ostale glupi? Idi. Znate vi da ja ne volim mostove. Joj, zamisli da si u avion. Ivane! Da ne spominjem, ja. Ne, spominje, nema ti porada. Ja uđem u aviju, nikad neću ući u aviju. Fun Radoiro! Alo, zavu... Joj, mora bar neka ikonica iskočiš kad ja snimam, znači... Joj... Brš, tako, aj sad... Narok! Aj ti ga vozi. Ovo...
gore se ima. A, 750 eura do dobrodošlice i plus bonus, ljudi moji. Ure, bani tako da moj račun lete, evo. 700 eura pa 500 eura. Brže. Tu će se skantrat. Neću. Evo ćeš. Nemo tako još. Ovo, teško vjerat. Evo, mene ruka za malo držeć, ali za svo... Za neku podršku za 26 subova. Ja sam spreman na ruku u vatru dat. Ali sad. Hajde, izlazite, majmo. Nije se otvorila, pa kriče je sam space. Bye. Nemoj ne krenut. Ne sam krenut. Čekaj, još ovo vidimo. Ovo ljude interesuje. To je to, ljudi, što se tiče ovog videa. Ako ste uživali, ostavite like. Komentarčite ovaj video i pretplatite se na moj kanal. A mi se vidimo u sljedećem videu. Imate jedan veliki pozdrav. Zapratite me na Instagramu i na Facebooku. Mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav.